Zbog blizine šećerane u Kovačici, Crepaja je kraj gde se tradicionalno repa seje na velikim površinama. Nekada je zauzimala oko 2500 hektara, ali prethodnih godina proizvodnja je smanjena. Dobra cena koju je ponudila šećerana prethodne sezone podstakla je poljoprivrednike da ponovo povećaju zasade. Repa je trenutno u dobrom stanju, a poslednje obilne padavine od 50 litara po metru kvadratnom nisu nanele veću štetu. Zasad smo zadovoljni, šteta nekih nismo imali u ovom delu atara, to smo imali sreće, malo nas je zaobišlo, jače je bilo tamo na onoj strani prema Tamišu. Sad čekamo da prođe lepo ovaj avgust i početak septembra, da bude malo sunčanih dana, da ona počne polako da pravi šećer i da povećava digestiju. Nakon padavina na pojedinim parcelama ima pojave cerkospore, ali to ne bi trebalo značajnije da utiče na prinose. Ratari kažu da će repa ove godine biti jedna od isplativijih poljoprivrednih kultura. Sa šećeranom smo mi već ugovore potpisali krajem prošle godine, pred same planove za setvu, tako da je to skroz, da kažem, korektno. Dobili smo jako dobru cenu u odnosu na sve cene žitarica prošle jeseni i cena šećerne repe sa nekim bonusom izlazi 55 eura, odnosno 550 eura po vagonu. Već sad u augustu mi ćemo znati cenu za 2024. godinu. Koliko sam ja čuo, bit će isto 55 euro centi plus PDV, što je odlična cena. Repromaterijal je uvek jeftiniji na tržištu, počeo od đubriva, počeo od osnovnog, prehrane, semena i hemije. Hemije ovde jako puno ide. Prska se sedam, evo sad smo već sedam puta prskali, bit će još jedno, vjerojatno osmo prskanje ako bude još koja kiša. I mi bi volili da bude još koja kiša pa da prskamo još jednom, jer to povećava prinos šećerne repe. Iako je do početka kampanje vađenja šećerne repe ostalo više od mesec dana, ratari u Crepaji nadaju se prinosima od 6 do 7 vagona po hektaru.